Sada nismo igrali. A to je... Šta mi je ovo plavo, belo, koje je belo? Molim te. Dobro, kako se više ovo zove? Da malo čuti više. I da, sad igramo Chess Durhan Simulator. Evo ga, krenula muzika. To je najbolja muzika. Da. Samo, evo ga. I da, ovdje moramo kopamo pesak i da nalazimo čestove. Da. A kad kopamo pesak, relac nam se puni i tako dobijamo pare. A ovdje vidite tamo gdje kao nešto se pojavljuje 9:27, sad 22, tu koliko smo... Evo ga, gledajte sad opet ovo chat. Kitchen 1, 2, 3, 1, phone, chess, reward. Nisam gledao da bio su 368. Evo ga švojano. I onda mi se ovo pojavi, idem ovdje, dobijem pare. Šta su, koliko mi je ovo? Medium. Ako čujete nešto, to je naše kuće. Izvinite mu... Što je tvoj termin? Što ima fi? Što mu bi? Ne brinite se, neće da završimo ovu epizodu. To nije to za ovaj video, vidimo se i ne vidimo se u sljedećem. Pa! Ali ne znam zašto vam se više ne snimaju videi. Mi snimamo... Aha, nemoj da lažeš. Da. Ne znam, ne snimam. A je krenula škola. A ja pipnuo knjigu nisam. Prek sutra kreće škola, najgori dan. To ne bi ja. Ne možda ti te čuje učiteljica. Zaboravite da sve, to je gotovo. Baci roket na tower. Dobro, neću da mi misli. I on sad ima crash. Crash! Molim te, crash! Crash! Crashovani crash, jel? Da, i sad opet mora čekati. I sad opet pisati. Znate šta, napišite da li hoćete ovo da snimam. No vezi. Ok, kitchen 2, 3, 1. Sada. Malo nema veze, može i bilo ko da mi ulazi. Samo ste vidjeli 1. I da ovaj 666 SHNDR. To je moj drug. Da. Ko? Što vam briga? Free will i pomoći. Free Robux! Već smo potrošili 3 minuta za ništa. Deb. Zašto trebaš sad viski? Ne, jer se žurim. Žurio sam! Jer nam je loše paziti. Da. Mi smo u dubokom mraku. Ako ne znate, mi svi ovi videi od Facecama snimamo napolje u ponoć. Bravo! Da, znači sada je ponoć. Mi smo na drugoj strani sveta. Naučili smo pričat srpski. Iz Srbije smo, a ti ne znaš da pričaš srpski, samo da znaš. Ne znam ni ja sam šta pričam. Pričaj srpski! Ne znam. Ok, ja ga napokon što Kupi ga lopatu. Da čekaj smanjim ovu zvuk. Ključa.
Sutra smo Royale otvorili Epic chest. Koji je? Magical chest. Uskoro će da snimimo kako otvaramo Legendary. Da. I ja možda super Magical chest. 35 Robuxa je ovo. A ja možda otvaram tada super Magical chest. Jer ovo imam... Šta nas briga, šta ćeš ti da radiš? A, pao sam! Orao pao! Orlo pao! Barem nije govnar. Govnar pao! Tu evo ga chest. Majne! Smajne. Nije šmajne. Majne smajne. Treba sure chest i dobio sam 8. Ako ovo nije bio najbolji chest, ne znam šta je. Samo dobijemo smice, ja imam 11 godine. Evo ga, šta ćeš ti da daš? 8 da pogodim. A, dobro, ti si 10. I možda će biti Clash Royale. Pleš! Pupić! Jer sutra imamo najviše vrijeme. Danas nismo imali vrijeme. Išli smo... Gdje se svi smo? Da. Sam smo pjavali. Ne. I Keca se ušišao tamo kod uši na Keca. Da. Na Keca. To je tvoja omiljena ocena. Ja sve u školu imam Kečevi. 13. Pa preterao si za 2 godine. Na Kečevi samo dodam još četvorke. Znači imaš 14-icu. Ne, peticu. 14. Ja u školi, ja sam drugi razred. Ja imam peticu. Da. Jedine u cijeli. A u školu nas imam 15 i 16 i 17, 15, 14. Ako nas ima puno, znači previše, a ja jedini imam 3 trojke zaključne. Da, ja sam najbolji od svih. Da, ti si najbolji. Iz biologije 3. I srpski iz matematike. A što je najsmešnije, engleski i francuski znam bolje nego srpski. Pa onda bolje da pričam engleski i francuski nego srpski. Da, znači sljedeći video će da pričamo na engleskom. U ima dam. To nije engleski, to je francuski. Nope. Ako sutra nešto da, kao nešto abbreviacija, to je drugi. Aha. I da šta sam nešto pokazati? A to si da pokažeš da... Majne! Majde! I... Ti se smo više rekao da igramo server na kompjuter. Ne. I za to nismo. Realno nas napokon smo navikli. Srpski server. Da. Gde su vlasnici, ne znam kako se Vlasnici. zove. Ne znam kako se zove. Feature HD. Da, Feature HD. 1 HP. I... Ne, Feature HD. Da, oni imaju onaj drugi. Aha. I HP 1. Ne, Feature HD i taj drugi. Ne, pisalo mi je kod ostavljene statule. Ima treći, on je glavni. Feature HD je najsulat. To igramo oko... Smo rekli vajdu jedan video. Da igramo OP Faction. 1.8.8 Serbija, Verzija. 1.8 Serbijom. 1.8 Serbijom. Ja ću ti crknem od njega. Nikada niste imali sigurno ovako brak. Da. Nešto bi piše. Roditeljski svi dobiti. Znam. Bang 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 bang. X. Ovdje treba kapal. Zo. To sam na... Što mi se ono gore pojavilo, nisam vidio.
Pojavio se gore tu tabularima. Ovdje si. Ja snimam već 10 minuta. Izvinite što bi ovako video. I da, hvala za 41 follower. Znači... Subscribe! Nije subscribe! Subscribe! Na prošli video sam ti rekao što smo izbacili. Subscribe. Ama tu! Subscribe je najbolji. Recite. Subscribe. Da, evo već 10 minuta. Svi dole napišite u chat. U kom chatu? Koji chat? Svi dole napišite u ovom Komentarima. komentaru hashtag subscribe. Ili hashtag on je glup. Kako kažem on, mislim na tebe. Ili hashtag on je glup. Ja sam zoća sam. Da. Ja sam zoća sam. I da, da, sada... Pišite nam, pišite nam, ajde pišajte. Sve ste stigli do ovog dela video, svi pišajte na tablet telefoniju, što već imate. Nemoj opet će ti kažu da si retard. Ti si retard. Znači, onaj koji je napisao da je retard. Ama profesionalizam. Hvala na tu podršku. Da. I da, moram da ogasim. I dobro, to je to sa ovim video, vidimo se u sljedećem. I čao. Mislim, čao.